Jesen je stigla iznenada i donela nisku temperaturu, jak vetar, ponegde i padavine. Ovi oblaci i narednih sati premeštaju se dalje na istok, jača uticaj polja povišenog vazdušnog pritiska sa zapada. Ovaj anticiklon donosi razvedravanje, ali biće hladno. Bićemo pod uticajem ove hladne vazdušne mase koja sa severozapada Evrope stiže na Balkan. Do petka u jutarnjim satima prizemni mraz. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, jutro u Srbiji biće vedro, ponegde je moguć slab prizemni mraz. Samo na krajnjem jugu i jugoistoku zemlje umereno oblačno, tokom dana pretežno sunčano i hladno. Jutarnja temperatura od 3 do 9 stepeni, najviša dnevna od 15 do 20. Posle podne vetar će oslabiti. Neka vas jutarnje sunce u Beogradu ne zavara jer će biti hladno. Jutarnja temperatura 7, najviša dnevna samo 16 stepeni.